Ovom prilikom ispred koalicije Ujedinimo Pirot hteo bih da se zahvalim svima vama na ukazanoj podršci do sada. Ta podrška se ogleda u tome da po poslednjim istraživanjima na osnovu istraživanja jedne renomirane beogradske marketinške agencije iznose do ponedeljka je bilo skoro 24% u korist koalicije Ujedinimo Pirot. To nam daje osnov da možemo već koliko danas da stavimo ovaj šampanjac da se hladi i da u nedelju uveče zajedno sa građanima Pirota otvorimo šampanjac, a takođe bih hteo da pozovem sve aktere, političke aktere iz Pirota da od ponedeljka sednemo svi zajedno ujedinjeni i da kažem kao je da i ozbiljni ljudi gradimo Pirot nadalje. Hvala vam puno i vidimo se na izborima. Glasajte za broj 4, Ujedinimo Pirot.